najbolje organizovan, odlični, uvek je odličan pratići program, poštuju se i pisci, i izdavači, i svi ljudi koji žive od te, da je tako nazovem, industrije knjiga, pošto mi stvarno imamo nešto što nemaju naši susedi, nemaju ni Makedonci to, nemaju ni ovi koji su u Evropskoj uniji. Ja sam skoro bio u na jednom malom sajmu u Sloveniji i meni su hrvatski i slovenački kolege govorili da oni nama zavide na tome kako, kolika je čitanost, koliko ljudi vole knjigu, koliko ima knjižara u svim gradovima, kako su dobro organizovani sajmovi. I tako da je mali doprinos i ovaj naš konkurs koji je vremenom prerastao jedan od najprestižnijih konkursa u Srbiji pa i u regionu za kratku priču. U našoj književnosti dominira roman, ali ako pogledate, naši najveći književnici su pisali priče. I Bora Stanković, Stevan Sremac, i Ivo Andrić, i Borislav Pekić. Tako da mi, ajde kažem, od Pirotu održavamo tu vatru pripovedanja. I većina konkursa koji postoje još uvek nisu, niti oni imaju neki sistem toga da se to organizuje tako da to bude vezano sa sajmom, da postoji izdanje, zbirka priča, da su nagrade novčane, toga skoro pa nema. Ni u Srbiji, bilo je ranije čak bilo i u Hrvatskoj, bilo je i u nekim drugim u regionu, ali prosto nekako naš konkurs je stekao neki prestiž, tako da mi dobijamo, imali smo nagrađene ljude koji su iz inostranstva, iz regiona, i stvarno je mnogima to dosta pisaca, im je to bila odskočna daska da kasnije izdaju prvu knjigu ili da dođe do nekog većeg izdavača. Što je u suštini i smisao organizovanja ovakvog konkursa, da afirmiše neafirmisani pisci ili oni koji nisu dovoljno afirmisani, da dođu do afirmacije, da dođu do izdavača, i izdavači stvarno prate ovaj konkurs, gledaju ko je dobio. Neki od autora su tako i došli do svoje prve knjige tako što su u medijima izdavači videli da su oni dobili nagradu prvu ili drugu ili treću u Pirotu, i onda su ih kontaktirali i posle im izdali knjigu, i neke od knjiga koje sadrže priče sa konkursa kasnije dobili neke nagrade. Tako da jednostavno ta misija naša u književnosti i u afirmaciji kulture daje rezultate. Ove godine smo kolega Vule i ja tu, ranije s nama bio i Goran Kocić, dobitnik Ninove nagrade. Potrudit ćemo se da i ove godine konkurs bude ni po babu ni po stričevima. Miška to nije pomenuo. Ovaj konkurs nije takav da se zna ko je predao rukopise, znači znaju se samo dela, imena autora su pod šifrom, i onda kad mi glasamo za priču, za delo, tek onda otkrijemo ko je autor. I mislim da je to jedan dobar sistem koji, kao što rekao, daje rezultate i daje na prestižu pirotskom sajmu knjiga.